Dijan Dinoviti, zdravo ljudi, konačno ovaj, uspio sam da nađem ovaj, ko što vidite odavde, ne znam, ima dosta akcije, ovaj, Ring Light. Mislim da može, inače ja mislim da je, da, ovo je Ring Light od 12 inča, inače hoću da ga koristim generalno za stream i za snimanje video snimaka. Tako da ovo će da bude jedan mali review, jedna mala recenzija, čisto da vidimo eto šta može da se dobije za 2500 dinara, verovali ili ne. Normalno neću da očekujem sve što može da se dobije uz normalno veću ovaj, cenu. Znaš kako kažu, koliko para toliko muzike, ali dobro, pa ćemo da vidimo šta smo mi za te naše pare uzeli. Ok. Ok, jedan dobar štos. Ovde unutra imate ovu lozu koja znači, podržava jako, jako dosta dobre ideje. Ispod takođe imate ovaj deo za stalak, za stalak za sam uređaj. Ja inače imam ovaj mali, imam ovaj mali tripod, mali stalak koji za raznorazne upotrebe, za određene uglove, za snimanje nečeg niskog ili kako već, inače kompaktna stvar, deluje kao i dobra za samoodbranu. Evo, može da bude i na tome, znači može da se stavi da bude jako nisko, barem eto ako imate neku svoju opremu sa strane, što uglavnom shvatate moju poentu i šta pokušavam da vam kažem. Dakle, taj deo tu je standardizovan, pošto je ovo ipak kineska roba, mislim, šta sve danas nije kineska roba. Ne očekujem iskreno puno, ali vidjet ću šta smo dobili. Okej. Okay. Aha. Ovo je fleksibilan vrat. Za... Op. Ja ne znam da li ovo treba ovako da zvuči, ali zadovoljavajuće. Ovo je verovatno namenjeno više za neke ljude koji, nemam pojma, pucaju TikTokove, pucaju Instagram klipove. Dakle, ufurane rive koje misle da su modeli itd. Ili bar što misle da znaju da rade make-up. Čisto da dobijete vi okvirnu ideju šta je ovo. Evo, znači, fora, vaš mobilni ovde. Uperite u sebe, znači mobilni će da dobije ovako sa strane fenomenalno svetlo. Tako da, eto. Ali to ćemo mi za potrebe ovog snimka da skinemo. Među ostalih stvari koje sam radio TikTok jer još nisam postao. Ne još. Ko što vidite, ovaj stalak nije uopšte mali, ovo je baš više nego što sam očekivao, ali mislim da to može da bude i velika prednost, a može da bude i mana, zavisi od vaših potreba. Ok, dakle ovde imamo dva ova, znači da popustimo stisak. Tako da možemo još i još da odemo. Ok, otišli smo prilično daleko u vis. Ove, fali možda, pošto smo na stolu, fali nekih 20 cm. Ok, između ostalih stvari, evo, možete da vidite na komparaciju čisto veličine koliko je to veliko. Znači, evo, ovako. Kako sam breo, ne znam, možda sam... Oh, fuck. Usto. Ja sam, brate, težak glavonja, tako da ima mesta, veliko je ovo. Inače, još jedna stvar, ovaj uređaj je USB power, jer LED tehnologija, to otvara velike opcije za teren. Dakle, ako idete negdje da snimate nešto, a fali vam to malo svetlo, ja mislim da će za to da bude fenomenalno. To je to. Dakle, mali prekidač sa tri funkcije, plus, minus, shuffle i on-off. Dakle, u paketu smo dobili ovu glavu koja ide ovamo dole na stativ. Gledao sam ovde i skontao sam da je ovo plastika. Pogledajte ovo. Dakle, ja mislim da je ovo maksimum. Evo ovako. Ja imam 1,85 m,
Evo, znači to je visina koju možete da dobijete sa stalkom koji dolazi uz ovu LED lampu. Ako vam išta znači, pokušajte da stavite ovaj deo prvo na lampu, pa lampu na stativ. Ok, mislim da je to neki položaj. Uzet ću svoju bateriju koju imam i da vidimo da ovo konačno radi i da li su ga svemirci iz dostave usput pokvarili. The moment of truth. Ok, imate indikator na upravljaču da je pod naponom, to je struja, mislim koji napon brate, baterija 20.000 mAh. Wow! Wow! Fuck, jel se vidimo uopšte? Ok, ovo je ozbiljno svetlo. Ok, svetlo može da bude maksimalno ili slabo. Imamo 10 stepena osvetljenosti. Dakle, to je jedna stvar. Druga stvar, možemo da dobijemo hladno svetlo, možemo da dobijemo toplo žuto svetlo, imamo standardno belo. Vi možete da stavite i plavo svetlo i da spustite malo toplotu. Što uglavnom, ja ću sada da stavim svetlo da bude, znači, pored mog kamermana. Kojeg inače obavezno uvijek ima da hvalim. Vi sad gledate u mene, ovo je polu osvetljeno, znači plavo svetlo, mislim da je ovo polovina. Fuck ja, ja mislim da je ovo izuzetno, znači nekih, pa ne znam, 45 stepeni stoji ukus od desno od mene. To je znači plavo, idemo na toplo, žuto svetlo, znači iskreno ne znam šta ćete da vidite, ne znam šta ću da vidim i ja. Bukvalno nisam htio da otvorim sve ovo, bilo je na stolu ceo dan, jedva sam čekao da otvorim paket, tako da ne znam šta se dešava što se tiče trenutnog video snimka i kako izgleda, ali pošto je 2K, mislim da će da deluje mnogo dobro s ovim svetlom. Dakle, svetlo ima velike pluseve, to je ring je velik, znači ovaj prsten je, znači ovo je 11 ili 12 inča, nemojte sada me držite za reč. Visina stalka je odlična, znači ako imaš brate 2 metra i snimaš, onda evo, ovo svetlo će te razočarati. Stativ može da bude jako nizak, znači negde meni do kolena, to su nekih 50 cm, 45-50 cm. Bonus za stalak, s obzirom da je ovo nešto što košta 2000 dinara, stalak je izuzetan, što se mene tiče, jer ja na ovo mogu da obudim sve živo. Pošto stalak ima onaj univerzalni deo za pločice, za DSLR aparate ili za šta već, bukvalno sam sad dobio i drugi stalak. Znači ono, stalak taj možete iskoristiti za više stvari. Da kažemo, ajde build quality, nije to perfect build quality, ali za 2500 dinara ljudi bolje investicija ne postoji. Ja sam prezadovoljan koliko je ovo svetlo jako. Dakle, to je pod 1, pod 2 prenosivo je, znači možete da ga spakujete, eto videli ste kolika je kutija i to. Može, ja mislim čak da može da stane u ranac. Mogućnost, znači ako imate bateriju ili laptop, ili ja mislim da čak preko TG-a može da vuče struju iz telefona, što je još jedan plus. Ima dobar odabir što se tiče svetlosti, dakle nekad možete da se sprdate da snimate nešto, da to bude hladnija boja ili pak toplija boja ili neka zlatna sredina. Ljudi, što se mene lično tiče, ja sam ovim prezadovoljan. Za 2500 dinara ovo je motherfucking best buy. Da ne pominjem što trenutno moj telefon se ne nalazi na stativu ovog svetla. Znači to je još jedna dobra stvar, može da nacilja svetlo da ide pravo u vas. Znači ako ja stojim ovako, svetlo bi u mene. Sad ćemo da simuliramo to. Evo, dakle, to je neki efekat koji vi dobijate kad stavite vaš telefon na stalak, na ovaj ring light. Ja trenutno mislim da ću da oslepim i skoro pa ne vidim ovaj optiku od kamere. Ali za mene je ovo nešto fenomenalno. Dakle, za 2500 dinara vi dobijate nešto što je on par sa profi, sa profi rasvetom. Znači, nekad su se ljudi cimali da naprave ovo od LED tračica, od svega i svačega, ali blagoslovena Kina, hvala Bogu i njihove priče su nam doneli ovo. Ljudi, još jednom, evo, sad ćemo da probamo da spakujemo istu ovu stvar u ranac i da vidimo da li je to moguće. Stvar,
kod ovog stavka je ovaj mehanizam ovde, koji je onaj mehanizam koji ili ne radi, ili se iznerviraš, gurneš ga i uštipiš prst. Mislim da će mene da sačeka taj deo gde trebam da uštinem prst. To je taj deo o kojem smo pričali, znači najprostiji plastični sklop, iskreno. Ali je i dalje sklop. Ok, ovo je sličan scenarijo, znači kao kad bih stavio svoj stativ za, za kameru unutra, znači to je neki prostor koji dobijem. Evo. Znači ako vam ne smeta da vam štrči raketa ovde iza, a sigurno neće kad idete negdje nešto vam je baš bitno da snimite kako treba, ja mislim da sigurno ovaj deo ovde neće da bude problem. Ako imate svoj auto, tim bolje, ali eto, znači, jako kompaktna, jako dobra naprava. Ja nisam neki profi reviewer da vam kenjam ovde šta je moglo da bude bolje, šta je moglo da se doda, ja samo mogu da kažem da za ovaj novac za koji sam ja uzeo ovaj uređaj, znači 2500 dinara, ja sam dobio stalak koji mogu da koristim za više stvari, lampu koja ima odličan intenzitet svetla, znači boje su profi, sve je fenomenalno, plus fleksibilni vrat koji ću opet mogu da koristim za bilo šta. Ako nemate ideje, stavite recimo pločicu za... Može da idu pločicu za DSLR, ako hoćete nešto iz određenog ugla da slikate, snimate, eto, dobili ste i to. Tako da, što se mene tiče, ovaj kit je fenomenalan za ove pare. Ljudi, hvala vam što ste gledali klip. Još jedno, moje dragoj publici, se izvinjavam što nisam u stanju da streamujem, ali nadam se da ću da pobedim u borbi protiv ovih provajdera konačno. Ljudi, još jednom, hvala što ste gledali, budite mi dobro, nadam se da sam uspio da vam pomognem svojim klipom i da vas informišem maksimalno o ovom uređaju. Ćao!